treću smjenu. Pa dođe sreće, zovu ga u drugu da ide odmah. Da odmora nije imao uopšte. Koliko li su imali radnika tamo? Pa vjerojatno malo, čim je... Malo, čim su ih stalno cimali, stalno zvali i da svakog menja i da uskače u smene. A šta je uradio? Koje je njegovo radno mjesto bilo? Pomoćnik pekača. Pekača. Dobro je njegove stvari, samo jutro stvar. Ja su zašli da jave i to je. Dajte sliku samo još jednu. A kako se povređivao ranije? Pa... Noga, ruka, padne zvoj. Nešto, padne nešto, udari, ima ne, mislim, od mašine, na te mašine neke, kad rade. Pa, jesu li velike te mašine? Pa će izaći velike. A šta su vam rekli, kako je noć nastradao? Ništa nama nisu rekli uopšte, samo su rekli da je nastradao. Prvo su rekli da je povređen i do bolnicu. Ja kažem, čim ste vi svi toliko došli, nije ta to nije povreda. A ko je došao, koliko ih je došlo? Ja mislim četvorica. Kolega, jel? Da. Ja rekao, čim ste vi četvorica došli, rekao, tu nešto nije u redu. Nije to povreda. I posle nam ovaj jedno kaže, da poginuje, kaže. Pa šta kažu, šta vrati?